I pozdrav svima, dobrodošli još jednom epizodu Minecraft preživljavanja. U ovoj epizodi ćemo malo da idemo da se bavimo drvećem, kamenjem i to. A možda i ne znam. To ćemo još vidjeti. Mislila sam ovako, ali ne mogu. Recimo možda idu ovako. Da, bit će lakše. Imam 3 kreveta, tako da... Neću se nude. Ne, šanse. Jedan ću da bude za nošenje. Da ga nosim svugde. Sagledala sam nešto. Ostavit ću, neće mi trebati ovo, neće mi trebati ovo. Ovo će mi trebati. Šta nam još ne treba nam ovo. Ovo nam ne treba, ovo. I što? Sad ovdje ću staviti malo hrane. Da, hrane, žare. Neko... Ajmo napolje. Ne znam. Znam čega ćemo se baviti. Samo da ne umremo. Dobro, nismo umrli. Najvažnije. I to ovaj ovdje. Malo ću da kopam tu. Znači moram zanimati. Barem 5 euro na život. Nekoliko samo malkice, barem za 3. Ne mogu ja naći ovdje nigdje. Što je ono bilo kad smo prošli? Možda ima neki način da napravim neke stepenice do gore. Sam nešto barem. Ajde, popni se. Našao sam novi način da se brzo popne. To je ne baš brzo dobro. Ovako gore idemo. Šta?
što nije htjela da se pomera. Bav. Vjerovatno. Idemo. Ajde više gore kreni. Ovdje su neke planine. Dobro, šta da im ja radim? Bože, ušlo. Znam, samo nešto da uradim. Možda. Plan. Dobro. Sad je sve. Tako. Pa ne znam šta bi još mogli da radimo. Ne znam šta bi mogli. Možda... Ovdje se ništa nije tako. Lopata. To tu. Pa sad ne znam. Ja mislim, to je bilo to za ovaj epizod. Vidimo se u sljedećoj. Ćao!